E, ja sam Goran Mandić u redu, ovaj, kao što vidite, ovaj, za 1000 turbinu, ono, Gorane, 10 sati, ono, šta misliš o ovome? Pa evo, čekam Sonju da se spremi, pa trebaće koji je sad, pa se malo odluči da čekamo red. Umeđu vremenu da iskoristiš, da? Da, inače, to je, ovaj, Sonja se sprema za parti koji, ovaj, koji nam sledi. Reci mi, ovaj, šta ima novo kod tebe, ovaj, si naučio možda od Monte Carlo da igraš, ovaj, da, Pocket Jacks? Počeo sam da limpam, ovaj, jackove, tako da vidim flop, ako izađe koja veća, pa ću check foldati ili kako već. Svaka čast, reci mi, na leaderboardu, ovaj, si bio do sada prvi. Jel tako, ovaj, u reki? Drugi, izvini, u reki, ovaj, sad, ovaj, nismo, ovaj, ostvarili dobar rezultat, ovaj, šta imaš da kažeš o tome? A dobro, uzao sam 7 paketa za... Da, da, to smo gledali, svi smo pratili na Facebooku te, ta ostvarenja, ono, da. Svaka čast, ovaj, čestitke na, ovaj, poslednjim online rezultatima, ono. Ovaj, gde se vidimo na sledećoj stanici? Sljedeću, idem PCA, ovaj. Sad ne znam da se vidimo, možda opet. Ok, ovaj, želimo ti puno sreće preko bare, ono, i da doneseš taj trofej više, ono, ok? Ajde, uživajte, ćao.